Koliko imaš godine, Šapa? 70 i nekoliko. Ti si mi ispisnik? Pa da. Ovamo si rođena? U Babušnicu. U Babušnicu. A ovamo te čovek marznuo i da, dole? Da, jeste, pa da. Znači ti si uvežena iz Babušnice? Jeste. Kad si došla tu? 63. Selo bilo veliko? Da, veliko selo i malo je narod dosta. Sad je malo narod, ali što je glavno, nemamo put. Imam unuci, imam ćerku, dolaze tu svaki dan, ali loš je put. Šta imaš ti domaćinstvo? Imamo ovce. Koliko imaš? Imamo preko 70-80. Koliko? 70, preko tu 80. Opa, bravo. Ali nemamo put, mora... Pa ko čuva ovce? Čuva ćerka, unuk, dolazi iz Pirot, svaki dan. Ćerka? Unuka ćerka tu. Unuk? Koliko je veliki unuk? Pa ima, pa veliki je. Pa može li da čuva ovce? Pa mora. A ti pomažeš li? Pa pomažem, pomažem. Dobra, neka ti, neka onda ili? Da, ja oko kuće pomažem sve što treba. Ti spremaš? Da, oni sa sovce idu. Ručak, sve ti spremaš? Pa jeste. Ideš li u grad nekad? Pa idem, kad treba da primim penziju, onda idem. Primaš penziju? Da. Koliko imaš penziju? Ne, nemam ništa. Oko 10.000. 10.000? Da. Je si radila nekad negdje? Nisam od i mog supruga. Ovo je poljoprivredna penzija? Ne, ne, od mog supruga. On je tu radio u Zadruzi? Da, radio je u... Ovo je Zadruga bila? Jes, tu je radio. Ovo je Zadruga bila? Da, tu je radio moj suprug. Tako, ali bilo je puno selo, dosta, sad smo malo, ali ipak ima. Dolaze ljudi, evo pogledajte ovi ljudi, to su sve novi. Ima još te koji čuvu ovce. Ima? Ima, ima. Dobro, znači selo može da živi? Može, samo nemamo put. Da.